Ja, danas je Zigijev rođendan. Treba da upakujem poklon za njega. Traka! E tako mi pakujemo poklon. Hajde dođi u meni grad, sad novi je svanuo dan. Gužvanje stresi se tu za tili čas, avantura čeka na nas. Lenjigrad. Najbolji poklon. Hej, a možda ovo? Bugi, bugi, bu? Aha. Rođendanac je tu. Joj, wow. To je sjajno. Zapiši to. O, imamo dobar početak. Bugi? Evo dolazi Zigi. Sakri knjigu. U redu. Da. Omiljeni predmet. Misliš da nas vidi? Mislim da da. Što si danas ručala? Malo piletine. O, piletina je ukusna, da. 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 O, baš volim te biljke. Ćao, društvo! Društvo! Ćao, Zigi, šta ima? Pa, primećujete nešto drugačije na meni danas? A? Gledajte. Ne. Gledaj bolje, a vidiš, ha, tada, ha, ha. Zigi, samo nam reci. Porastao sam, vidiš, na drvetu ovde, ovoliki sam bio prošle godine, a sad sam ovoliki, a znate li zašto sam viši? Ne. Jer je sutra jedan poseban dan. Mislio sam da ćete se setiti da mi je sutra rođendan. Zigi, šalimo se. Da. Naravno da znamo da ti je rođendan. Znate? Da, i napravit ćemo ti zabavu sa ukrasima i muzikom i plesom. Imaćemo i tortu. To će mi biti najbolji rođendan ikada. Danas je 14. Šta? Zašto je slika klinca koji voli slatkiše na mom kalendaru? Koga briga? Vreme je za televiziju. Program za kupovine kupovine na svetu. Šta? To je sredina lovice skoro. Stari, kuda si pošao? Šta? Šta? Kako? Šta? Ovo je plesavo. Šta da radim kad mi je dosadno? Špinumirat ću one iz Lenjog grada. Moj super sapun čisti sve za trenoka. Ćao, Ikamilforte. Ćao, Stefani. Mogu da te pitam nešto? Naravno. Pa, sutra je Zigijev rođendan i možemo li da napravimo zabavu u kancelariji? Ne. Pa, naravno, pa tome kancelarije i služe. O, nemamo dovoljno zabava, a moja kancelarija je čista kao suza. Zovimo sve. Šta? Čak i gospođu Murtalicu. Naravno, odmah je zovem. O, divno. Srećan rođendan, srećan rođendan. La, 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 la. Zdravo, Bessie i Stefan.
ovde. Sutra pravimo zabavu za Zigijev rođendan. U koliko sati počinje? Pa, zapravo, zabava je tek sutra. Divno! Milford će moći da mi pomogne sa viklerima. Milforde! O, Milforde! Joj, moram da idem. Dolazim, gospođo Vrtalice! Nastavit ću da pozivam ljude na rođendan. Sad shvatam. Rođendan mu je. Rođendan, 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 rođendan. Koliko ih sve ima? Jedan svake godine i sigurno će da prave zabavu. Donosit će poklone, pevaće i igraće i ješće tortu od sportskih slatiša. Još gore, pozvaće sporta kuka, koji će samo da skakuće okolo. Šta? Ne. Nikad neću ići na rođendansku zabavu. Čak ni da me pozovu! Čak ni da me neko upravo sad pozove! Da! Sa pozivom na rođendansku... Ćao, Robi, pozivamo te na rođendansku zabavu. Šta? Mene? Da, bit će poklona, pevanja i plesanja. Pevanja, plesanja? Torte? Naravno da ću doći. Sjajno, vidimo se sutra. Hvala. Trixie pozvana, Robi pozvan, Stingy... Sklanjaj se! Stingy, tu si, zvala sam te. Da li si spreman za Stingyjevu rođendansku zabavu? Ne, ne mogu da dođem. Sutra ću biti prehlađen. Bip-bip, to znači doviđenja. Ne mogu da idem na zabavu. Moram da... Ne, ne idem na zabavu i tačka. Kraj. Idem kući. Vidimo se, Stingy. Ćao, Stefani. Ćao, Sportakuse. Dolaziš sutra na Zigijevu rođendansku zabavu, jel da? Naravno. Stingy neće. Upravo mi je tako rekao. Stvarno. Proverit ću. Da. Hvala, Sportakuse. Čekaj, Stingy. Ćao, Stingy. Bravo, Sportakuse. Stefani mi je upravo rekla da nećeš da dođeš na Zigijev rođendan. Ne mogu, jer ću sutra da budem prehlađen. Baš šteta. Zigi bi sigurno voleo da mu dođeš na rođendan. O, da. Omiljen sam na rođendanima. Zabavno je deliti rođendane s drugima i pokazati im darivanjem koliko su ti dragi. O, ne! Neću da dođem na zabavu i to je to! Kraj! Laku noć, Stefani. Laku noć, Ujka Milforde. Laku noć. Od uzbuđenja ne mogu da spavam. Čekaj, čekaj, čekaj malo. Imam ideju. U redu. Ovca. Ovca. Pokloni. Pokloni. Srećan rođendan. Srećan, srećan rođendan. Ne, ne dam ti to, moje, ne, nemoj to da mi uzmeš, ne, ne. Neko je u nevolji. Sportakuse, prošlo je 8:08. Znam, to je jako čudno. Vrata! Ovo je noćna mora. Stigi, još budan. Da vidimo, treba li mu pomoći. Stingy, jesi li dobro, bolestan si? Ne, nisam. Onda, šta je bilo? Ne mogu da idem na rođendan, jer ne želim da dam Zigiju veliki poklon. Poklon? Da! Stingy, ne mora da bude veliki poklon, može i neki maleni. A? Reci mi još. Važna je pažnja. A Zigi će se obradovati ako dođeš. Sada treba da spavaš. Da, upravo si. Ali jesi li siguran? Ne mora veliki poklon? Ne, ne, Stingy. Laku noć.
Laku noć, Spartakuse. Ne mora da bude veliki poklon. Može neki mali. Tako malen da ga i ne vidiš. Ti to meni čestitaš rođendan? Meni? Meni? Pa, ne vidim ni jednog drugog slavljenika, rođendanko. Joj, pratit ću ovu mapu do mesta zabave. Rođendanko! Lepo. Milforde, dosta si čistio za lice veće. O, naravno, gospođo Vrdalice. Kuda da stavimo ovu tortu? Na sto, pored cveća. Može, gospođo Vrdalice. Lepo cveće, ne znam gde ću sa ovim. Eno da. O ne, potrošio sam sam svoj super. O, zar uvek sve moram sama? Milforde! Dolazim! Pitam se, ko je to? Ćao, Robi. Jel ovo prava adresa? Tako je. Stigao sam na vreme? Naravno. A slavljenik stiže za koji minut? Šta treba da radim? Možeš da sedneš. O, to ću i da uradim. Dobro. Hvala ti. Ćao, Robi. O. Kako god. Baš čudno. Milforde! Samo malo. U redu. Aha! Pa, gde bi ta zabava mogla da bude? Ovde piše. Veselo, veselo i sretno okupljanje kod gradonačelnika Milforda naći ćeš. Zabava je... Zabava je u njegove kancelariji! O, da! Idemo! Dolazi, Ziki! Isključi sve po... O, da! Mi dolazi! Ovo je deo plan, bez brige! Tada! Gde su svi? Iznenađenje! Budi, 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 rođendan! Danas je tu! Na taj srećan dan, budiš se! Budiš se! Da! Govori sve! Vreme za proslave i već znaš, biće radosno sve, prošlo je za čas, slavimo mi tvoj brzi rast. Bugi, bugi, bu, na tvom rođendanu, igraćemo svi ko jedan. Bugi, bugi, bu, zamisli želju tu, želimo ti sreću, baš svu. Jednom godišnje dođu ti svi tvoji prijatelji. Hvala vam za sve, neka slavlje nam potraje. Bugi, bugi, bu. Ja sam na tvom rođendanu. Igramo mi svi ko jedan. Bugi, bugi, bu, zamisli želju tu. Ponovi sad, vrti, pipni, pipni, čučni, skoči, napred, pljes, pljes, brže, vrti, pipni, pipni, čučni, skoči, napred, pljes, pljes. Još jednom, vrti, pipni, pipni, čučni, skoči, napred, pljes, pljes. Idemo! Vrti, pipni, pipni, čučni, skoči, napred, pljes, pljes, pljes. Super vam ide! 1, 2, 3, 4! Bugi, bugi, bu, na tvom rođendanu! Idemo svi drugari! Igramo mi svi ko jedan. Bugi, bugi, bu, zamisli želju tu. Želimo ti sreću, baš tu. Bugi, bugi, bu, na tvom rođendanu! To je bilo sjajno. Hvala svima, hvala. Prvo otvori moj. Ovo je prelepo. U redu. Šta je to? To su superherojske semenke. Možeš da ih posadiš i ojačaš kad god poželiš. To je tako sjajno.
sad moj. Ne, čekaj. Dobro. Wow, šta je to? To je telegledač 3000. Na njemu su svi Spartakusovi super potezi. Mogu da isprobam? Čekaj, čekaj, ovdje uključi. Da. Dobro. Dobro. Mišić, Mišić, gore, tapši. Vidi. Da. Ovo je sjajno. Spartakuse, možemo li i mi to? Ha? Naravno. Spremni ste? O, da. Idemo svi zajedno. Mišić, Mišić, gore, tapši, trči. Skok, skok, pozdrav za superheroja. To sjajno! To radimo! Fantastično! Hvala, ovo je previše! Oh, wow. Hvala ti, Piksele. Ma nema problema. A sada moj? Nadam se da ti se sviđa. Još jedan? Ovo je tako. Ti. Hvala. Nema na čemu. Ja sam na redu. Robi. Red na mene. Čekam čitav dan. Čuo sam da voliš keksiće. Obožavam keksiće. Aj, da vidim kakvi su. Aha. Malo su tvrdi. Mogu da se jedu? Naravno. To je po starom receptu. Aha. Malo nadimaju, ali vrlo su ukusni. Milforde, da nisi ni probao. O, da, naravno, gospođo Vrdalice. A sada Spartakus. Spartakus. I spreman sam. Wow. Jesi li ti spreman? Da. Srećan rođendan, Didi. Lizalica, za mene? Od sportskih slatkiša je. Ukusna je i daće ti mnogo energije. Hvala svima što ste sve ovo priredili i što ste svi došli. Pa, skoro svi. Mislila sam da će Stingy ipak doći. Stingy, došao si! Da, stigao sam. Neka zabava počne! Doneo je poklon! Srećan rođendan, Ziggy. Hvala! Izvoli. Hvala! Baš je... Da otvorimo? Šta? Prazno je. Ja donesem keksiće, a on ništa? Da, zapravo, ali... Znaš šta, Stingy? A? Ovo je sjajno. Sviđa mi se. Stvarno? Da. To je najbolji poklon. Vidiš? To je igračka. A jel? To je vazdušni brod. Spartakusov brod. Stvarno? Da. Naravno. Da. Odličan je. Evo ga ide i leti. A sada je uže za preskakanje sa muzikom. Da. Uže za preskakanje? Tu nema ničega. Piksele, hvataj! Sad je palica za bejsbol. Pripremi se za udarac. I... Imam je! Moja je! Ona, Trixi! Sad je gitara! Spartaku se preuzmi! Hvala! Sad je košarkaška lopta! Robi, jesi li spreman? Idemo! Fudbalska lopta! Idemo da se igramo! Hajde! Ziggy, uzimaju tortu! Idemo! Hajde! Kuda ste pošli? Hajde, to! Wow, vidi to! Svi su otišli. Stingy, šta je bilo? Spartakuse, pogledaj sve ove lepe poklone, a ja sam Ziggyu dao samo kutiju. Ničega. Sad me je sramota. Stingy, dao si Ziggyu najbolji poklon. Jesam? Da, pogledaj.
Vidiš? Svi se igraju tvojim poklonom, čak i Robi. Ali ne razumem, šta sam to poklonio Zigiju? Poklonio si mu dar mašte. A? Zigi sada može da zamisli bilo koju igračku na svetu. To je zaista dobar poklon. Bilo koju igračku? Da! Stingy, a? Kakav je osjećaj darivanja? Zapravo je veoma dobar. Vidiš, važna je pažnja. Mogu li ja da se igram tim poklonom? Verujem da će Zigi da ga podeli sa tobom. Zašto ne odeš tamo i zabavljaš se? Idem! I bilo koja igračka. Hvala, Sportakuse! Ćao! Stingy! Mogu da se igram? Naravno da možeš, Stingy! Mesta za Stingy-a i njegov privatni avion! Ding dong, rigi digi dong, smješne reči onom super skače. Ding dong, rigi digi dong, ove reči ništa ne znače. Ustani, zapleši sa mnom, na noge brzo napravi dom. Opusti se i uživaj, desni rukama, evo ovako. Mašta. Ha, nikad ne upali. Pa, hajde da pokušam. Zamišljam veliki mekani krevet sa velikim mekanim jastukom. Vreme je za lagani dremež. Upalilo je.